Moram da uhvatim ovo. Ovako, ajde. Ovako. Vidiš šta ovo. Braćo i sestre, dobar dan. Ne znam kako bih vas drugčije oslovio nego kao braću i sestre. Osetili ste zašto treba da dođete i tu ste. Nisam ja nikakav dekan ni profesor. Ja sam jedna arogantna neznalica i pripadnik jedne grupe sličnih, kako nas je nazvala uvažena gospođa ministarka Zorana Mihajlović. Jer se protivimo kopanju jadarita u dolini Jadra i litijuma širom Srbije. Pa šta smo mi to neznalice izgovorile? Nama smeta što bi neko uništio nekoliko hiljada hektara najplodnijeg zemljišta pored Loznice, što bi napravio deponije dužine 900, širine 250 metara, visine 60 metara, sa nekoliko miliona metara kubnih najtoksičnijih materijala, što bi trajno ugrozio najbolje rezerve podzemnih voda u zapadnoj Srbiji, što bi ugrozio tok Jadra, Drine i Save i perspektivno ugrozio vodosnabdevanje Šapca i grada Beograda. I zato ne razumem one opuštene što bleje po kafićima, znaju šta se dešava, a mrzi ih da dođu ovde. Najdublje se klanjam ljudima iz Gornjih Nedeljica, iz Koštunića, iz Gornje Dobrinje, iz Ursula, Rekovca, Jagodine, koji su danas došli ovde da budu sa nama. Ovde je savest Srbije. Šta smo mi neznalice još saopštili srpskoj javnosti? Pa saopštili smo da Rio Tinto i njihova podružnica Rio Sava nema nikakve reference da se bavi litijumom. Oni kopaju gvožđe, bakar i zlato. I sad su po prvi put namerili da otvore rudnik litijuma i navodno imaju neki patent. A pritom naši političari promovišu litijum kao belo zlato i kao materijal budućnosti od koga će Srbija da prosperira. A neće da znaju ili ne znaju da najveći svetski proizvođač baterija, kineska kompanija Kelt, od 2023. prelazi na pakovanje natrium-ionskih baterija koje su pouzdanije, dugotrajnije i jeftinije od litijum-ionskih baterija. Natriuma ima nekoliko hiljada puta više u prirodi nego litijuma. Druga kineska kompanija je napravila baterije od grafena koji se pravi od grafita i za 8 minuta punjenja auto ima autonomiju od 800 km. Nemci su razvili tehnologiju da litijum izdvajaju iz podzemnih voda koristeći specijalne filtre. Nema deponija, nema uništavanja šuma, vode i zemljišta. Ako pustimo Rio Tinto u dolinu Jadra, biće zbrisan biodiverzitet. Biće zbrisana izuzetno vredna podrinsko-jadarska turistička destinacija sa 50 lokaliteta od izuzetnog kulturnog i istorijskog značaja. Biće ugrožen epicentar srpske pismenosti Tršić, manastir Tronoša, srednjovekovne i neolitske naseobine. I ono što je najgore, što me potpuno porazilo, strana multinacionalna kompanija ima takozvani akcioni plan za raseljavanje stanovništva. Znači, stranac nam dođe i kupuje od naših uplašenih i neinformisanih ljudi zemlju i nekretnine. I ljudi pitaju upravi Loznice šta da radimo, a ovi im kažu prodajte. Vlada ćuti, ministarstva ćute. Pa zar je naš narod zaslužio posle 30 godina nesrećnih ratova, 100.000 izbeglica iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Kosova i Metohije, da sada dolazi strana kompanija i sprovodi svoj poslovni interes i raseljava naš narod? Odakle? Iz jedne pitome doline u kojoj je svaki pedalj zemlje obrađen, sela puna, škole rade, ima puno porodica sa mnogo dece, imamo izuzetnu poljoprivrednu proizvodnju. Pa zašto ta naša država infrastrukturno i sistemski ne podrži tu poljoprivredu? Pa da mi umesto $3,5 milijarde, koliko imamo od izvoza poljoprivrede, zaradimo barem 10 puta više. Poređenja radi, Holandija, koja ima manje obradivog zemljišta i manje kvalitetnog zemljišta od nas, izveze 80 milijardi evra poljoprivrednih proizvoda, a naš bruto nacionalni proizvod je oko 50 milijardi evra. Vučića pitaj, šta pitaš nas, kuraj? A priča, nikoga ne spominje, jer pa on je kriv, Vučić. Strane multinacionalne kompanije Srbiju vide kao jeftinu resursnu bazu u kojoj je država slaba, zakoni se ne primenjuju i praktično svaki investitor ima neograničen stepen slobode da radi šta god hoće. Najbolja ilustracija tog stava je izjava odlazeće ambasadorke Australije u Srbiji, koja je u svojoj oproštajnoj poseti saopštila da rudarske kompanije iz Australije imaju veliki i kopaju po Australiji. Nama su napadnuti Loznica, Valjevo, Požega, Gornji Milanovac, Rekovac, Jagodina i ne znam ko još, gde su izdata istražna prava za litijum, a to izdaje čuveno Ministarstvo rudarstva i energetike. Pored toga što sam ja arogantna neznalica, moram da konstatujem i da sam glup, jer ne razumem zašto treba kopati litijum u Srbiji i kako se to isplati našoj zemlji i našem narodu. Možda se isplati nekim pohlepnim i korumpiranim bitangama. Onaj ko dopusti, ne do Bog da se to desi, onaj ko da stranoj multinacionalnoj kompaniji dozvolu da krene u otvaranje rudnika i u eksploataciju litijuma, taj ne zaslužuje da vodi ovaj narod i taj ne zaslužuje da bilo šta ikada posle toga javno izgovori. Ali pre toga na sud. Sa verom u pobedu do kraja